ti ora, Ernie. Kde ćeš? Idem da ti se nađem sa ocem. Neka u subotu dođe u muzičku na interni. Obećao je. Reći ću mu. Vežbaj do jedan, molim te, i pravo u školu. Kad se vraćaš? Ne znam. Imam i dramsku sekciju. Pravo kući. Jawohl, mein Führer. Podsjeti ga da ti uz alimentaciju... Tvoj otac je jedan običan inženjer tehnologije, a ne Rockefeller. Obećao je. Sve devojčice... Šta ti je? Lelo! O, gospode Bože, sedi dole. Zabaci glavu, digni ruku. Kako ti je sada? E, sutra idemo kod lekara. Ajde, ne paniči. Da, ali ovo je već treći put za 10 dana. Jel tebe boli nešto? Ništa. Ajde, sad skini tu bluzu. Vidiš da je krvava. Šta je ovo? Ko je? Ova modrica na ruci. Valjda sa fizičkog. Igramo između dve vatre. Od lopte, valjda. Zvaću ja doktora. I vojsku i vatrogasce. Šta paničiš? Idi. Ajde, oblači se. Podsjeti ga za koncert u subotu. Nek povede Radivoja i Barbiku Sirenu. Sreća. Ne znam. Neka nesvest. Odjednom je nastavnica sama. Ma nemoj da je to uopšte brinu. I meni je kao klincu nos stalno bio krvav. Malo, malo pa procuri. Pokojna Keva naprala se mojih krva i majice i košulja sve tamo do posle pubertete. A nije to ništa. A sve petice, a? Sve. Ja ti traži nekog. Prođe život. Ne postoji neko. Samo Jožin. Kojeg ga znam ja? Radi s tobom u banci. Šef. Ili kolega. A znam ga. Znaš. Pa ko je, bre, reci? Kevin Costner. Idi, bre, u pizdu materinu, lud. Kevin Costner. Da plati. Drži ovo. Costnerka. Imaš tu i za Barbiku Sirenu. Dobroveče. Dobroveče. Šta je bilo? Pozlilo je malo u školi. Pa smo nas dve došle kući da dete ne bude samo. Šta je, Lelo? Boli me glava.
Mi smo već popile čaj i aspirin. Evo i temperature skoro više i da nema. Da pozovem lekara? Ne treba. Ali idite sutra svakako. Neka se sada odmara. Srećice, mamina. Ja sada idem. Vesna, zdravo. Dajte. Sutra idite ipak od lekara. Hoćemo. Ne znam kako da vam se zahvalim. Doviđenja. Doviđenja. I mnogo vam hvala još jednom. Vidi ovo. Barbika sirena. Tate. Aha. A ovo je za sve petice. To su one nove što imaju tučkiće kao klizaljke. Skiroler. Aha. A za kraj školske godine, ako budeš imala sve petice u muzičkoj, bicikl. Šta mu je? Je li dobio na lutriji? Ne znam, ali mi je rekao da te poljubim. Je li dolazi u subotu na koncert? Obećao je. Ti si, Vesnice, prava devojka. Od kad te nisam videla, narasla si bar za 10 cm. Vidim ja da ćeš ti u manekene. Od kad imaš ove žljezde? Ne znam. Nisam ih primećivala. A ove modrice? To je od lopte. Igramo između dve vatre. Dobro, obuci se. Gospođo, daću vam uput za specijalistu. A šta je sa malom? Upalica neka. Verovatno pubertet, proleće, sve pomalo. Nije ništa naročito. Neka ne doručkuje ujutru, uzet će krv. A te nesvestice i te slabosti, koliko puta je to bilo? 2-3 puta. Dobro, izvolite. Vidimo se kad sve ovo završite. A škola? Neka ne ide u školu jedno, 2-3 dana. Imam koncert u subotu. Dobro, koncert može. Doviđenja. Doviđenja. Ne paničim, čoveče. Samo ti kažem da je sa detetom nešto ozbiljno. Ma kakvo proleće, kakav pubertet, sve su to gluposti. Ne mogu da govorim. Glasnije čuće me. Dobro, govorit ću brže. Dušane. Jedan lekar priča o nekakvom pubertetu i proleću. Drugi lekar kaže da se razbila bočica sa uzorkom krvi i da sve mora da se ponovi. Pa zar ne shvataš da su to sve samo izgovori i... Kako ne razumeš? Dobro, ali zašto me u ponedeljak zovu da dođem zajedno sa mužem? Ajde, to mi objasni. Ko paniči? U redu. Doći ćeš na koncert sutra. Pa naravno da će se obradovati. Dobro, Dušane, zdravo, laku noć. A kako ću ja dočekati ponedeljak? Kad će Seka? Sad će, sad. A sada će nam Vesna Božić, učenica 4. razreda muzičke škole Stevan Mokranjac, odsvirati Solveginu pesmu od Griga.
Molim vas, recite profesoru Mrvaljeviću da čim se vrati iz vizite, odmah dođe kod doktora Petrovića. Dušan Božić. S kim si razgovarao? Mrvaljević je ovdje načelnik. Koji Mrvaljević? Mrvica. Ti ga se ne sjećaš, bio stari razred. Naš Mrvica. Kako da se ne sjećam, vodio je dramsku sekciju. Taj Mrvica. Božić! Izvolite, sedite. Jeste mi za kafu? Ne. Ne, hvala. Vidite, stvar je dosta delikatna. Molim vas, bez uvijanja. Kako molim? Istinu. Ne mogu vas obradovati, bojim se. A šta je? Nije valjda... Najgore je, ali intelektualci ste oboje. Šta je najgore, doktore? Leukemija. Nemoguće. Greška? Isključeno, nažalost. Majte, molim vas, kakva leukemija? Gluposti. Na osnovu čega, molim vas? I meni je kao malome krv curila iz nosa svaki dan. Evo i Mrvica zna, je tako Mrvice? Svaki dan. A naše bi drugu lazi betonu pijeni laborant kod leukocita dopisao jednu nulu više. Kakva leukemija, neću da čujem. Pa vi su potpuno poludeli. Ja insistiram da se pregledi ponove. Laborant je njena odgovornost. Dobro je sad. Smiri se. Koliko su samo puta rezultati zamenjeni? Ja insistiram da se ispitivanja ponove. Insistiram, ja imam pravo na to. Ima li leka, Mrvic? Evo, načelniče. I u medicini ima čuda. A bez čuda? Godinu dana. Koji mjesec više ili manje? To ti je to. Umi se. Da te mala ne vidi takvog. I šta sad? Transfuzije. Presađivanje koštane srži. Bolnica. Kad? Odmah. Nemoj, molim te. Daj nam dan, dva da je pripremimo. To ne može da škodi. Ne može. Ali dođite sutra zajedno. Vas dvoje, vi da i ti možete da budete
potencijalni davaoci srži. Kako sad potencijalni? Vašo može da odgovara, ali ne mora. E da ga jebe. Dede, babe. A šta ako ničija ne valja? Nađe se nepoznati davalac. Na inostranstvu? Nemaš ti za to pare. Znamo mi sve ono što i oni znaju, samo su tamo lekovi dostupniji. A to košta... Možeš sad da izađeš? Novi rekord. Duka, pogledaj. Svaka čast. Šta mi je? Mislim, od čega sam bolesna? Ma nije od čega, to je u tvojim godinama normalno. Jel' tako, doktore? I tvoja mama je sve to prošla. Skoro sve žene. Jel' tako, vidu se? E, sad vas ja lepo vodim na ćevape. Čujemo se, doktore. Odrasla devojčica. Tatin ponos. To nije ništa strašno. Mislim, to se dešava. Samo par dana. Znam. Moram u bolnicu. Kako bre, u Božiju materinu, kako? Ne valja moja, ne valja Vidina, ne valja od mog brata, troje Vidini kolega, trojica mojih sposta, tvoja ne odgovara. Pa dobro, kakva se to kosta na srst traži? Jako da sam se na Boga bacao kamenjem. Dešava se. Poludeću mrvice, pučiću kod čaša. Ovde mi dete umire na moje oči. Ja ne mogu da mu pomognem. Kod kuće žena trudna svaki čas može da pobaci. Krijem ovu Vesninu bolest od nje. Sve me snašlo, brzo. Nisam ja spaljivo u Auschwitzu. Naći će se. Ima li još neko u porodici? E, ima Vida ludog oca negde u nekoj divljini. Vida ima oca? Ma da, pustinjak neki živi u nekoj bukojebini, lugar neki šta li. Kako ja to ne znam? Ne govore više od 20 godina, ostavio njih. Mislim, Vidu i pokojnu Kevu. Ili one njega, jebem li ga, nešto je komplikovano. Po njega, Božiću. Odmah. Ma di bre. Ni znam gde je, ni to on zna za mene, ni za unuku. Pa ne govore, preko 20 godina ne govore. Dete ti umire, Dušane, daviš se. Pate se za Slamku, davljeniče. Ako neće, milom, dovedi ga silom. Domaćine! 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 Ko je? Dobar dan. Pojavi se već jednom. Jeste vi Zdravko Nikodinović, sluga? Ne boj se. Lep je. Kako se zove? Vuja. A ja sam Zdravko. Ja sam Dušan Božić. Vaš zet. Vidusavin muž. Bivši.
Kojim dobro si došao? Pa nije dobro, nažalost. Da nije šta vidio se mi. Moja je vidina. Pa sam došao da vas molim. Sačekaj. Idi ti kako si došao. Ja ću na konju. Čekaj me dole kod železničke pruge. Ima tamo jedna kuća. To je jedina. Niste zaključali? Ne. Lep vučjak. Nije to vučjak. Koje je rase? Vučje. Je deda. Nije dobro, čika, zdravo, ne valja. Šta je, pali? Ne mogu sada vam objašnjavati, komplikovano je. Košta na srđe kao i krv, samo još malo gore. Može da odgovara, a ne mora. Tom detetu ima lek. Ima. Naći ćemo. Ne tako kako vi to lečite, doktore. Dajte vi to meni. Ovde ona da ozdravi neće. Ovde i zdravi poboljevaju. U kanalizu se tica ne leči. Ovde je sve sivo, sivi zidovi, sivi ljudi, sivo nebo. Dajte vi malo meni. Ne može to tata tako. Njoj su potrebni lekovi, terapija. Pa neću ni ja da bajam, da gasim ugljeve. Ma kako? Ti si novac. Treba da si najpametniji i najrazumniji. Daj mi malo. Tamo je šuma, vazduh, voda. Neće biti gore nego ovde, sigurno. Ako treba, poneću i lekove. Samo da ja živim je raj. Samo što je Bog malo daleko. Ma mislim, to ne može da još škodi. Mislim, vazduh, priroda. Ma ne dolazi u obzir. On živi sa vocima, kurjak mu je u dvorištu. Ali je taj kurijak živ i zdrav. Vidio sam vam, život deteta je u pitanju. Doktore. Ma uopšte ne dolazi u obzir. Koliko treba vremena pa da se primeti boljitak u deteta? 2-3 meseca? Tako. Pa dajte mi na toliko, ako ne uspem vratiti natrag pa je onda vi lečite. Tom detetu ima lek. Još se ne vidi smrt u očima. Ali ne među ovim zidovima. Šta ja znam? Ma nema tu šta ja znam, mala, ne ide, to je kraj razgovora. Da ne bude posle. Ukulele, što je nisam pustio. A šta ako je poziv u onoj bukojebini? A šta ako je poziv ovde? Tu su doktori. Neće da joj pozli. Vidio se ova. Uzmi se u pamet. Ovdje detetu nema spasa, kopni vam na oči. A šta možeš da izgubiš? Sve. Aman, ljudi, aman, ako Boga znate, dete vam umire. A da pođem i ja? Ne, samo mala. A zašto? Tako. Da mrvim se. Ali ima tu još nešto što vam nisam rekao. Šta? Njen imunitet je sad oslabljen. Za nju može da bude kobna kijavica, grip, bilo koji virus. Jedna mala nam je pre mjesec dana umrla od zauški. To vidiš. Šta sam ti rekao?
Ne razumeš? Toga tamo nema. Na planini virusa nema. Šta njoj da kažem? Dajte mi je! Vi ste luzi od njega. Ima jedna latinska poslovica. Medicus curat, natura sana. Lekar leči, priroda izleči. Pa vi ste svi poludili. Idemo na vikend. Hoće da se pozdravi sa Čikamrvicom. Lepo se provedi. Hvala, doktore. Koliko daješ ovom piletu? 2-3 mjeseca? Tako. Je li ono dobija koštano srž? Dobija. Da mi paziš tamo na dete. Ko nauči. Ja tog čoveka uopšte ne poznajem. E pa upoznaćeš ga. Ja se njega, majko, plašim. Ali to je moj tata, Lelice, a tvoj deda. Pa nećeš valjda da se plašiš rođenog dede. Kod njega će ti biti bolje nego u bolnici. Čika Mrvica je rekao da ta tvoja alergija na smog može najbolje i najbrže da se izleči u planini. Ih. Pa tata, ja ću mu da dolazim, obećavam. Pa to je samo mjesec, dva. Neću. E pa taj razgovor smo već obavili. A što do sad nikad nije dolazio? Što? Zato što mi nismo živjeli zajedno. Tvoja baka je želela da ja živim i da se školujem u gradu, a on nije hteo da siđe sa planine. Zašto mi ga baka dok je bila živa nikad nije pominjala? Zašto? Zato što se oni nisu rastali prijateljski kao tvoj otac i ja. Ili ima u našoj porodici neki normalan brak? I neko normalan? Šta ću ja tamo sa ludakom? E sad mi je već dosta! Neću! Neću i kvit! Kakva si ti to majka? Moraš, Lelice. Pa niko te tamo ne šalje iz obesti. Tvoje zdravlje je u pitanju. Misliš da je meni lako? Pa ja ga nisam videla 20 godina. On je čuo da si bolesna i došao je da pomogne. Ja ću dolaziti, obilazit ću te i izdržat ćeš tih par meseci i kvit i neću više reč da čujem. Tu smo. Uja. Ja, Uja. Ovdje ćeš da držiš svoje stvari. Jesi umorna? Malo. Ja ću da spremim nešto za večer, a ti se odmori. Jel mogu da gledam televiziju? Ne. Zašto? Nemam televizor. A nemam ni struje.
A i to nam neće trebati. Ja ću da opeljem sudove. Ti počisti sto. Pokupite mrve i baci ispod vrata. Da nas ptice ujutru probude. Odnesi hleb u kredenac i uvij ga u krpu. Ujutru ću ja to upoznam sa Vujom i ostalom čeljati. Da se spava. Ajde, sokole, ustajanje. Koliko je sati? Zore. Ono je belac, ovo je belka, ovo je vuja. Dođi vamo, ne boj se. Dođi ovamo. Pomili ga slobodno. Nećete ništa, to je naš Vuja. Vuja, slobodno. Nemojte, molim vas. Ništa se ne boj. Oni dobro dobri vraćaju. Nisu oni kao ljudi. Dođe ovamo kad ti kažem da ti neće ništa, onda neće. Mora da me veriš. S mesta polazi. Ajde, dođi, pomiluj ga. To je naš Vuja, čuvar kuće. Dobro je da se upoznate. A ovo su divne patke čija si jaja jela sinoć. Sad ću me. Tu si. Sam te Bog poslao. Sokole!
Slušaj ovamo, Sokole. Želim da me zoveš Sokole. Ovako stoje stvari, Sokole. Ovo se sad desilo i nikad više. Doćemo da razgovaramo kao odrasli ljudi. Kao čovek sa čovekom. Meni su tebe dali tvoj otac i mati jer si bolestan. A tvoja se boljka ne leči u gradu. Znam. Alergija na smog je... Ne zove se to alergija na smog. A kako se zove? Reći ću ti, Sokole. Ti si odrastao čovjek, treba da znaš. To je mnogo teže. Ali jedino ovdje u šumi postoji lek. Znači ja ću umreti? Nećeš. Nećeš ovdje u prirodi. Ovdje su česte poplave, kiše. Otopi se snijeg na planini, pa razlije jezero. Onda ja sedem u čamac i spašavam životinje. Sad možda vidiš u čamcu vuka i zeca, a na istom deblu lisicu i fazana. E, tako ćemo ti ja zajedno. Ja jedino na svetu volim šumu, malo životinje, a najviše dva čoveka. Tvoju majku i tebe. Ja nemam nikog drugog. Tvoj majci nema života bez tebe, ni meni, bez tebe i vidio sebe. I zato treba da ozdraviš. I zbog sebe, i to najviše. Zato bih teo nešto da te zamolim. Šta? Ja sam u životu mnogo pogrešio i zadužio se kod tvoje majke i pokojne bake. Sad bih te molio da mi pomogneš da taj dug odužim. Sad ga ja vraćam. Razumeš, Sokole? Da. Razumeš? Razumem. Sad, ajmo mi naše kući, Sokole. Zamka. To stavljaju lovokradice. Životinja stane ovdje i... Gore za žive. Dole za mrtve. Tam ne bi lajp. Hvala lepo, Bog vam dao sreće i zdravlje da bi ljudi. Ovakvog, ali je pliša. Ne pipa ih više. Osjetit će mečka tuđ miris, pa će ih napustiti. Za jutro idemo s druge strane planine.
Neće baš biti ceo dan. Deda, ovde sam stalno gladan. Tamo opasno je. Kad ima mlade, mnogo je opasno. Vidiš, ovo je hrana za dušu, a ovo za stomak. Alo, nema nikog. Pošalje ovo nekako. A ti nema zaboraviš da poneseš zob i brašno. Pod nastrešnicom su. Alo, ne vredi, ne, hvala veliko. Stadio Corpo. Toga je srna u travu zakrila. Hm.
mene, deda! Otrovali se majkoj. Ko, deda? Lupeš zbog krzna. Hoće li sad da umre? Izgleda da smo kasno naišli. Otrov je razdirio želudac. Ajde, uzi šta. Uzi. Voda, da sam vlada otrova ko će da živi. Ponese, kajat će se, ko ne ponese, kajat će se. Da je nismo pustili sa njim, možda bi se kajali. Sad se već skajem što se mi pustio. A što si ti sa njim prekinula svaku vezu? Ha, pusti to. A ti znaš da smo mi u početku živeli tamo? Ma nemoj. A selo ispod planine je strašno surovo. Njega su zvali Nemušti Zdravko. Zašto? Zato što zna nemušti jezik. Razgovara sa životinjama. Što je još gore sa travama. Pa ljudi nas tamo uopšte nisu voleli. Čak nisu hteli ni da upisuju decu kod pokojne mame u razred, nego kod nekog učitelja Stevana. Što? A što? Pa hvatao ih i u krivolovu i onda ih pošalje u zatvor. A nekad moraš malo da zažmuriš, a... On to nije hteo, u stvari nije ni znao. Na pamet nije padalo. I mi smo jednog dana bukvalno pobegle. Naravno, nas je našao. Bilo je tu svega, i šamara, i suza. Ja sam normalno ostala sa mamom. I tako je sve to prestalo. A znaš da ti malo ličiš na njega? Znaš, posle kad je ostao sam, selo ga je potpuno izopštilo i onda se on povukao u tu svoju lugarnicu u planinu. Ludi Zdravko, Nemušti Zdravko, Zdravko šumski čovek. A posle im se razboli krava ili dete, Zdravko pomaga. Znači, on je i ranije lečio? Pa jeste. Da li smo pogrešili, majku? I? A da onda... Odemo u subotu do njega. Nema još i rano. A i Zdravko tako kaže, misli da se Vesna ne uzbuđuje. A i Mrvica, isto misli. Ne prilazi Kuni. Ona je opasnica. Nema je. Još ćemo se mi sa njom sresti. Znači, živa je? Jeste. Otkud u šumi rode? Nekad su sva gnezda bila u divljini. Ali su ipak poneka ostala. Izgleda da su rodici gladni. Nemaju roditelji šta da im donesu da jedu. Kiše odavno nisu padale. Bare su presušile, nema više zmija i žaba. Ovakav je vuja bio kad se ga našao.
Vrati ga u jamu. Vukovi su u blizini. Vidiš ono visoko drvo? To je Pančićevo morik. Jedino ga na svetu ovdje ima. Bez ove planine ne bi mogli da živim. Deda, ovdje najviše volim da sedim. Sokole, jel spavaš? Uzmi. Uzmi malo. Deda, onaj najmanji je Đura, pa onda Mica, Dika i Čeda. Šta to Roda radi? Ono što mora. Iš, iš! To nije majka, to je neka druga Roda. To je baš majka. Ona donosi odluku ko će ovu sušu i glad da preživi. Inače bi svi rodići uginuli. Zašto baš malog Đuru? Zašto? Mi tu pomoći ne možemo. Priroda je to.
deda, da prođemo pored rodinog gnezda. Pogledaj na ivicu gnezda. Đura je još živ. Živ je. Znači, stara ga nije dotukla. Jadni Đura. Možda će se sad smilovati. Kakva je to majka? Zar je nije žao Đura? Priđi, Đura. Priđi. Đura zna da nema hrane za sve. Neka bar njegova braća i sestra žive. Zašto baš Đura? Da li ga mi možemo nahraniti? Imamo ribe. Ne. To mogu samo njegovi roditelji. Ajmo. To je ono što smo čuli. Srna. Mora da su negde ovde zakopali utrobu. Deda, vidi! Deda, vidi! Jadno malo. Hoće li umreti? Taj što je pucao u lane, pucao bi i u čoveka. Hoće li ostati živ? Tako. Ostaće živ. Ajmo, Sokol. Ajde napred. Polako. Odi, probaj ti malo. Hoćemo li kod Đure? Moramo da pomognemo Đuri. Umreće. Dedice, vidi! Majka se smilovala. To je Đurin otac. Očevi
Ne mislim na duge staze, kao majke. Nego dok ima, ima. Jedi, Đuro. Jedi. Pa na jezeru ima riba. Što im ne donesu? Rode ne znaju da plivaju. Već samo love i zagaze vode koliko su im noge. Ajmo. Znam ih ja ko su. Deda, jel te boli? Eno vojnog rođaka. Deda. Joj. Ništa, ništa, proći će. Je li to ono korenje što sam rekao? Da. E, to će da izleči. Nisam čelja namirio. Caća. Uzmi sokole. Sad smo prijatelji, a? Jel to isti melem? Jeste. I tebi malo. Ježiću moj.
Pa ne znam, čoveče, lijepo piše da još ne dolazi. Prosto ne znam šta da radim. Misliš? Ali ja sam se uželela deteta. Pa šta onda, da ne dolazimo još malo, a? Nekada da jačem. Kao nova. Dvoje čuvena kuću. Oblaci su se nisko uzmuvali. Biće neki promjena. Ajmo, Sokole. Pa, na noću ne krvari, mnogo je bolje, ti kaže, verim. Jede skoro koji ja. A jede kozje mlijeko, jede sir, jaja, meso, divljač, uglavnom ribu. E, pada kiša, jeste. Već tri dana pada kiša. Nemojte da dolazite još, verim. Ne treba. Alo! Alo! Vidite, veze. Alo! Je to centrala? Je to mašinsko? Alo! Dajte mi na isti broj u gradu. Pa ne znam ga sad. Rekao sam! Spojili su se nebo i zemlja. Sad će da krenu bujice sa planine onima dole. Pa onda poplave. Ajde, Sokole, popi još. Thank you.
da će već iznemoga. O ovome si ti nekad pričao, se sećaš? Evo je naša lepojka, deda vidi, vidi. Nije to naša Lija, ali spasit ću. Lisice ne vole vodu. Dalje od Lije. Za nju se nikad ne zna. Vojine familije, sad koriste svoj trenutak. Zbunjeni su. Nisu sigurni da im je bolje. Deda, Srna, Srna! Taj je borac. Isplivat će. To je prirodna selekcija. Samo najjači opstaje. Mnoge će ovde da nađe spas. Kao Noeva barka. Hoće li ovde ostati? Kad se voda povuče, svako će na svoju stranu. Vidi kako se voli. Deda, vidi! To su jadne kornjače i ježići. Ne naginji se! Sad čekaj da priđem. Jao! Sokole! Ništa, ništa, Sokole. Ne dam ja tebe ni za šta na svetu. Su li kornjače i ježići ostali živi? Jes, jes. Dosta je za danas. Ceo dan smo u čamcu. Sutra ti dolaze roditelji, ideš za Beograd. Ih. Na kontrolu. Da se vraćam. Da se vraćam ovamo. Izgleda da su stigli.
te nisam videla. Pozdravila sam mama. Hvala ti do nebesa. Pusti to sad. Dete si mi spasio. Tata. Tata, do kraja života ću ti biti zahvalna. Prema tebi sam još uvek grešan. Ajde, ajde za sto malo da se okrepite. Ogrešili smo se od tebe. Pogledaj ovo. Tata, pazi. Daj, uzmi to meso. Ajde, prezalogajte pa da vas upoznam sa ostalom čeljadi. Mi bi da krenemo još za dana. Ujutro je vodimo na kontrolu. Nikud vi ne idete. Noćite ovde, pa onda zorom. Tako je, tako je. Samo da ne zakasnimo. Prođemo od Vuka. Na lec. Ovo je naš auto. Ne trebamo ni gorivo, ni popravke. Ovako, nekuvano. Nekuvano mleko piješ. I odlično je. I odvedi kozu, hoću i ja da probam. Pa daj mi je malo bliže, ne mogu da je dohvatim. Čekaj. Pa ne umem. Pa ne umem. Ja, evo, ide malo, ajde ti. Ajde, nastavi. Čekaj, čekaj, čekaj. Belka nas sve hrani. Jao, šta sam doživjela. Tako, nek malo stoji. Pa ti znaš više od mene. Deda i ja, kad namirimo se, najviše volimo ovde da sedimo. Ajte vi. Zoran, treba da putujete. Ajmo. Ajde. Da ti pomognem. Ne. Vraćam se. Da ja... Hvala vam odavde do...
mi javiš rezultate odmah i vraćaju ti mi dete. Vidio sam, nemoj da se šališ glavom. Dete tu u gradu života nema. Ne brini, tata. Buje, čuvaj dedu. Pogledaj. Noe. Neverovatno, kao kod Felinija. Pogledajte, koleginice. Ni traga od le... Neverovatno. Čekajte, ljudi, je li to sigurno? Mrvice? Sigurno. Dva put urađeno, provereno. Gospode Bože. A ja vam zaista ne mogu da poverujem. Srećo, mamina, ozdravila si. Nije ozdravila, ali je boljitak fascinantan. Može li gospođa vaš otac da dođe u Beograd? Ovo su, znate, veoma važne stvari. Jesi li pila lekove? Da. Redovno? Redovno. Čime te još lečio deda? Prirodom. Đuru su prihvatili. Polagaćeš razred vanredno. A pošto su sad i onako popravni, a ti si uvek bila odlikaš, malo će ti progledaju kroz prste ovog puta. Pa najvažnije je da ti ne gubiš godinu. A? Nisi baš oduševljena. A kada ću kod dede? Čim položiš klavir. Solfeđo, ne moraš, bila sam u muzičkoj. A kod dede ćeš moći da ostaneš do početka nove školske godine. Super, nećeš da izgubiš godinu. E sad samo malo da zagreješ stolicu i do godine si peti. Tako da imamo hladne zime sa dosta padavina i žarka leta sa visokim temperaturama i velikim brojem sunčanih dana. Samo otvori prozor, zapere. Nastavi. Od ostalih klimatskih uslova naših nizija treba pomenuti i vetar po imenu Košava. Dobro je. Sasvim dovoljno. Sutra još samo srpski i muzičko, pa smo gotovi. Zašto muzičko? Dete ide u muzičku školu, pa nema potrebe. Doktore! Doktore, brzo! Šta je bilo? Iz čista mira. Iz čista mira. To je klasičan recidiv. Malo ste je preopteretili. Malo je ne prija grad. Pogotovo ova sparina. Ja sam za sve kriva. Ostaje ovdje, moramo da obavimo kompletan tretman.
onda? Sokole moje, ajde idemo. Alo, kuda vi? Beži me! Alo! Beži me! Nikud bez opuste! Kuda? Dedice moj. Đura je još živ. Policiju ću ja. Mitre, piči. Uzmi, jedi. Hajde, sokole. Hladno mi je, deda. Još koje? Deda. Ako umrem, voljela bih da me ovde sahraniš. Dede, šta pričaš, sokole? Za dve nedelje ti ćeš opet da trčiš za životinjama. Deda, ja sam od početka znala da sam teško bolesna. Od leukemije. Ali nisam htjela da sekiram mamu i tatu. I ovako su razdvojeni. Ne dam ja tebe, sokole. Sutra ću mi kod onog panja na med. Da vidimo šta radi Đura. Gde si ostavila onaj tvoj lek? Thank you.
Našla sam. Uzmi sokole. Ispunila mi se želja da još jednom vidim Đuru. Đura je sad veliki. Nema sada zime za njega. Odleteće za svojim. Nema on ta krila da odleti na jug. Postoje ptice koje nikad ne prolete. Došao je s kurijakom. Ništa se nije moglo. Ovo je njeno. A i ovo. U našoj sobi se zna ko je najbolesniji. Bio je mali Zoran, koga nema već dva dana. Kažu da su ga premjestili u drugu bolnicu. Sestre ne znaju šta će sa njegovim stvarima koje su ostale. Sada sam ja najbolesnija. Svi mi ugađaju. Da me nisu vratili u grad, bila bih još dugo, dugo zdrava. Znam da za moju bolest ovde leka nema. Tako kaže moj deda. Volela bih još jednom da vidim dedinu planinu. Da vidim Đuru, da li je živ. Izgleda da me je deda zaboravio. Morate je odmah dovesti. Njoj sad više tamo nema leka. Mrvice, pomozi, moj. To bi kao da slave. Eto mene. Dobar dan, dobri ljudi. Srećan rad. Nemoj, Zdravko. Nemoj, ko Boga te molim. Pa već si me jednom slao na robiju. I opet ćuš i vojne. Opet ćuš ti na kiblu. Nemoj, Zdravko, ljudi smo. Dogovorit ćemo se. Nema dogovora sa fukarom, moj živojne. Vreme je.
šta si to šaputala? Bože, koliko muke sa birokratima se čovjek po sobstvenoj želji sahrani u šumi. Eno ga Đura. Koji Đura? Đura Rodić. Njegovi su odselili na jug. On nije mogao da poleti. Ostao je ovde da umre. Umreće od zime i gladi. Sam. Ma možda i neće. Možda ipak proleti i ode za svojima. Neće. Postoje ptice koje nikad ne prolete. Deda! Ajde, sokole moje. Što je pucao u lane, pucao bi u čoveka. Hoće li ostati živ?